zvaničnih medija, ja bih zvao kompletima, ali su mediji zvanično, koji svojim sadržajem promovišu nasilje i agresiju, objavljuju lažne vesti i krše sve novinarske kodekse. Idite kod Putina! Smene rukovodstva RTS-a, to prvenstveno uključuje mog bivšeg kolegu Dragana Bojoševića. Da, iako zvanično nije, ali jeste. Smene rukovodstva RTS-a zbog emitovanja programa koji afirmišu nasilje, kriminal i agresiju. Oduzimanje nacionalne frekvencije TV Pink i TV Happy zbog kršenja zakona i promocije nasilja, agresije i nemorala. Bez nasilja! Zahtevamo i institucionalnu odgovornost, a to znači smena ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića. Aleksandre Vučiću, čuj narod šta misli o tvom